Ok. E, pozdrav moje drage lepotice, dobrodošli u još jedan moj video. Evo, ja sam upravo došla sad sa Ivanom i moram pre svega da mu se zahvalim što je bio tako divan kavaljer i pomogao mi da, inače ne bi mogla ovo sama, pošto je jako veliki paket. I težak, znači ultra težak, jedva ga držim sad. Pomogao mi da po kiši to dovučemo. Iz pošte, ljubim te. I jako sam, znači inače ja, znači kad treba da stigne avon paket, taj dan sam toliko uzbuđena i srećna i sve može i raspoložena sam i tako. Imamo mali skalpel. Ja, kao što možete vidjeti, znači stvarno sam skromno naručila ovaj put. E da, pre nego što krenem, samo hoću da kažem, pitalo me dosta vas devojaka kako ja zarađujem preko avona, kako ja to sve radim, taj posao i to sve. Ja uopšte ne radim avon. Znači ja uopšte ne radim avon, ja samo kupujem avon i uživam u tim proizvodima. Devojka preko koje, to jeste žena preko koje kupujem, devojka, žena, majka, je divna, jedna Aleksandra, znači Dešanović, možete je naći na Facebooku, stavit ću link dole ispod videa. Ona radi u Novom Sadu i ona je, znači, ono, sve ti pomogne i kad možeš, znači, da dođeš po paket i kako se učlaniš i kad je naručivanje i kad treba se plati, sve ti objasni, skroz je uz tebe, stvarno je super, super devojka. I eto, ako neko želi da se priključi, može s njom, nju da kontaktira, ona je ultra uspešna u tome, ona ima, nemam pojma, lider, ne znam, ne razumem se u to, ali u suštini, eto, stavit ću link, pa možete nju da kontaktirate, vi koje ste zainteresovane za avon. A ja ću sad sa vama ovako live da otvorim ovo. Sad sam ga preterala. Ajmo. I mnogo od vas su mi rekla da volite dugačke videa. Ovo će biti ono jedan kilometarski video. Tako da ne znam, neko voli kraće, neko voli duže. Ne može svima udovoljiti, brate. Nema šanse. Ja snimam pa kako ispadne. Bolje da gledamo. Evo ga. Oh my goodness. Ovo nam ne treba. I ovo. Evo, ako ću pokušati nekako da, u stvari, što ima da pokušam? Evo, možete da pogledate kako to sve izgleda. Sad sam pokvarila ovde koncepciju, ali dobro. Evo ovako, odakle da krenemo? E, možda odavde. Ovo sam vidjela, kaže Warm Spice and Vanilla Swirl Body Lotion. Ovo je losion za telo. I svidjela mi se što je kao taj neki, koliko sam ja razumela, to je, hajde probamo odmah, šta sad da pričamo, kad možemo da probamo. Da je kao dve boje. Još što divno miriše, ljudi moji, znači ovo je predivno. Evo ga. Swatched first hand. Ovo je losion za telo od Warm Spice. Šta je to, cimet? Cimet je ovdje na slici. I vanila. Sad sam ga baš malo previše, ali dobro, ajde ovako ćemo. Swatch za njih troje. Jo, predivan je miris. A to sam, to je baš onako onaj zimski fazon, ono kao, znaš, napriš sebi kakao ili topu čokoladu. Dobro, ja ne pijem topu čokoladu, ali neki kakao. I namožeš se svojim i uživaš, a napolju pada snijeg. Još to je lepo. On tu ima neke šljokice. Ja mislim da on ima neke šljokice po sebi, čini mi se. Jer se vidi, jer možete da skontate. Onako sitne, sitne šljokice. Možda ja toliko volim šljokice i onda prosto sugerišem sebi šljokice. Znači, dobro. Dalje. Ovo sam naručila set, ovo je neka fig body lotion, znači od smokve, losion, kupka i body mist, body spray. Evo ga.
I sad ću vam odmah prijaviti kako to miriše. Ali ovo, ja obožavam ove zimske, znači, uf, to mi je ono, jako volim te tako tople vanila ovaj, scentove. Zašto ja ovo ne mogu da otvorim? Čole, treba mi muška ruka. Ništa, ništa, ne mogu da otvorim ovo nešto pa. Misliš da je ramo? Da. A ovaj body mist? On kao da manje trošiš. Tako šta? Lepo, onako refresher. Ja. Samo na gore. Šupe. Volim te njihove fruti. Znaš što kupi, to je lovi koji dizajniraju te čepe, oni to uopšte koriste. Najgori čep koji postoji je na Garnier šamponu, onaj zelen, o, fruktis. Ovo što je sad za telo, onaj Garnier. Brate, ono neka gomba, ono. Gomba, evo, nemaš ono. Lijep je onako, totalno onaj njihov fruti fazon. Tako da znači, evo ga još jednom da vam pokažem, znači ovaj trio. Body mist, shower gel i body lotion. E, dalje. Šta je ovo? Ovo sam naručila one ukrase za nokte. Mada ja to uvek kupujem kod Kineza, onim bočicama za 100 dinara. Tamo stvarno ima izbora i svega, ali ajde, htela sam baš da pogledam kako je ovo. Mogu misli kakva mi je faca sad, ono. Ultimativna srećica. Ajmo. Wheel of Fortune. Preslatke su. Evo ako izgledam. Ovo će biti interesantno Danijeli, ona radi nokte. E da, molim vas, ko ne zna, mislim, verujem da svi već znate, ali ajde. Čisto da kažem, stvarno, Danijela, pogledajte Danijelin kanal, stavit ću dole link. Devojka radi nokte, znači fantastično, ono, ludilo kako je pravi dizajne. I ja sam oduševljena, znači svaki put kad gledam njene videe, ono kao, šta bi ja vola da ja tako znam. Tako da možete očekirati, njen kanal stvarno je super iška. Dalje, šta ćemo sad? Parfem, može parfem. Koliko stvari, majko mila. Kaže, Avon Luck for Her. E da, ovo je onaj kao Marija Šarapova. Ovdje će mi trebati moj verni skalpoš. Ja kažem, ovaj će video trajati dugo, tako da pripremite se. Ko ne voli, nek X auto je. Evo, ako izgleda kutija. Dobila sam, bilo je valjda da kupiš, ne znam, u stvari bila je neka ponuda, nisam sad sigurna. Valjda kupiš ovo pa dobiš ovaj gel ili je, ne, bio je poseban set. Da. Uglavnom. Ima znači ovaj gel, ovo je, ne, body lotion, gel, body lotion, parfem i dezodorans, znači u istom scentu. Jako mi je slatko ova mašnica, je ovo baš je fino određeno. Ovo je druga ova krema, aha, dobro. Ajde, vodanica. Ova mi se jako svidjela bočica kako izgleda. Kako je cute. Prelepa je. Baš je elegantno, sviđa mi se. Fino, bog te. Blindovaću vas s ovim. Da vidimo kakav je scent. Sa ovako otvar. Šta uradi sad? Divan je snažan i elegantan, sviđa mi se Avon Luck. Dobro, znači to je to, imamo i ovaj body lotion. Sad sam normalno svočala. A sad oko preko ovog.
Jako je lijep. Isto je kao parfem, baš se osjetim. Dobro, znači, to je bio ovaj trojac, jel? Parfem, dezodorans i body lotion. Evo ovako izgledaju. Dobro, idemo dalje. Ovo ćemo ovako. E, ovo je ova druga krema, znači, koju sam uzela, jer to je isto krema. Body lotion, jeste. Znači, u paru sa ovom. Evo ovako izgleda. S tim da je ova Winter Berry and Shea Butter. Neke bubice. To. Dalje, ovaj put sam, znači, malo krenula s ovim, nisam, ovo mi je uvijek bilo, znači, ove njihove spa kreme i to sam baš htjela ovaj put malo da istražujem, da vidim kakve su. I uzela sam samo ove putere za telo, tako da ćemo da vidimo ove. Znači, uzela sam ovaj kao African scent, Silky Body Soufflé. Aha, Shea Butter i čokolada. Znači, ovaj. Evo ga. Ovo je Indija, ovo je neki novi. Sandalovina i ulje sezama. Je ovaj crveni. Evo ga. To ćemo da vidimo kako je. Ovo je novi katalog. Okej. Evo kako izgleda. Dalje, ovo je isto, znači, Planet Spa, Afrički Shea Butter. Evo ovako izgleda. Providna je ova. Sve se vidim. Ovo je bilo na zadnjoj stranici, Afrički Shea Butter. Ovo je za pete, za laktove i za... Hand, elbow and foot cream. Znači, i za ruke. I ovo sam isto uzela da probam. Dalje. Ovo je Planet Spa. Ovo je nešto. Neko zaprašio. With African Shea Butter hand and foot scrub. Znači, ovo je scrub. Evo ga. Dobro, dalje. E da, ovo sam naručila, ovo je Bali Botanica Body Butter. U onoj divnoj slatkoj teglici, znači tu teglicu gledam već ja ne znam ono koliko dugo i nikada da sad sam ju uzela da je probam. Sad ćemo mi to odmah da otvorimo. Možda bolje da je uzim ovaj nož moj, verni. Čekaj. Evo. Tako mi je slatka ta teglica, znači preslatka je. Vidite kako je slatka. Evo ovako. Preslatka je. Totalno je cute. Dobro, znači to je isto puter za telo. I jedva čekam da probam te stvari. Inače, ovaj, evo ovdje baš imam, trenutno koristim ovaj, ne znam, ako ste gledali onaj moj rodić haul, onda se sećate ovog. Ovo je sa mlijeko od smokve, shea butter i etarsko ulje kamilice, znači fantastičan je. Fantastičan. Znači, jako je čudan miris, ali je ono, sviđa mi se. Jako je onako tik, onako je debeo, maslen, baš je pravi ono. Body butter. Uglavnom, vraćamo se na Avon. Znači, i još jedan sam uzela body butter. Dead Sea Mineral. Znači, minerali sa mrtvog mora. Evo, ovako izgleda kutijica. I da vidimo šta se krije unutra. Evo ga. Evo. Znači, isto je ta mala slatka teglica. Preslatko je.
Dobro. To je to. Idemo dalje. Evo, ajde sad ću i ovo pa da završimo sa Planet Spa. Stvarno sam nikad nisam probala te Planet Spa. Znači koliko sam već dugo kupujem Avon, ja ne znam, već par godina. Znači unazad i kaže Colombian Coffee Extract Body Cream. Fantastically firming. Znači ovo je nešto valjda za učvršćivanje. Što je rekla, jao, kako me nasmela Casual Princess kad je radila review za Glambox, kaže šta će s tim da ti celulišem obru? Znači, pala sam sa stolice. Ekstra. Dobro, to dalje. Kaže Heavenly Hydration with Mediterranean Olive Oil Body Moisturizer. Pour le corps. Evo ga. Ovako izgleda. Interesantno je što ima ovu, ne znam da li se vidi, ima kao neke male tačkice, ove zelene. Što ovako obećavajuće deluje. Dalje, još jedan Planet Spa proizvod. A to je Bali Botanica with Frangipani i Lemon Grass Body Scrub. Evo ga. Znači, ovo je body, mogu vam reći da je baš veliko, ja upored moje glave kolika ova bočica. Znači, ima 200 ml. Evo ovako. Ima ovo ovdje zlatno, što je onako baš interesantno. Šljašte. Dalje, imamo ovu neku malu, šta je ovo? Face mask, znači iz iste te kolekcije. Znači, evo, samo da pokažem. Uzela sam ovo, ovo i ovo. To je bilo u jednom setu da se uzme. Znači, ovo je body butter, ovo je body scrub i ovo je face mask. Znači, ovako izgleda. Dobro. Znači, za sve to ću da vam napravim review. Šta, kako, gde, nemate frke. Amazonian Treasures with Brazilian Acai and Berries. Hand and Foot Intense Cream. Znači, za stopala i za ruke. Ova ljubičasta. Predivno miriše. I nema više. Ima još, jao bože. Predzadnji Planet Spa. Indulgent Spa Ritual. Ritual. With African Shea Butter. A šta je ovo? Ne znam, ovo je neka krema. Mislim da je ovo za ruke. To je bilo na kraju kataloga. Mislim da je ovo za ruke krema. Evo ovako. Ili za lice. Nisam sigurna. Vidjet ćemo. Istražit ćemo. Dalje. Planet Spa India Intensity. Sandalwood and Sesame Oil. Aha, ovo je samo maska. Znači, to je ona indijska. Evo je ovdje. Znači, ovo je body butter, a ovo je maska. Iz te kolekcije. Dobro. Ok. Šta je ovo? Ovo je conditioning hand cream. Ovo ima kakao i lotus u sebi. Evo ga. Ovako izgleda. Dobro. E, sad dalje. Znači, ovdje imamo sad make-upa. Samo momena da se javde.